ti ovo. Sad da ne... Sad mi uši, ajde, može, Miloš može. je fementastičan. Sandra, jebi mu majku je pemu. Aj, kuf panda. On tebe nervira. Ispravi se, ispravi se. evo te nisi robot, brate. Slučiš ruku. Vo! O, jebi mu majku Miloše, noga, gubi ga. Bravo, bravo, bravo. Čogare! Ruka. Baka. To, glavu. Glavu, ne, pušti ga sad. Glavu. To, brate. Sprsa. Bravo, odmori se, dosta više. Bravo više. Sad se praviš, brate, dosta. Bedo.